Petar Gnjidić, učenik 3. razreda gimnazije u Staroj Pazovi, plasirao se na 3. mesto Festivala pameti koja je održana u petak u Novom Sadu. Čestitam ti, Petre. Hvala. Svaka čast, podsjeti nas šta je tvoj zadatak u stvari bio. Trebali smo od ovih Doris, tako nazovem kvadratića, nego smo uglo u stvari da napravimo neki oblik, poštujući ta pravila njihova propisana boja na boju i... Evo, kako sam imam poređen, na primjer, boja na boju treba taj oblik da daje neki predmet, neki naš plod mašte, ali da ima neku predstavu, da možemo neko da nazovemo, na primjer. Na osnovu radova koje ste radili ovde u školi, ušli ste u finale i tvoj rad, jedan od radova je bio ovaj delfin. I onda se posle glasalo u Novom Sadu. Da, to je, pa ne samo u Novom Sadu, to su glasali ljudi iz... Ne znam, kako se shvatio, iz čitavog sveta, bilo je onih iz Amerike, iz Australije, valjda, ako sam dobro shvatio, pa ovi domaći ovde iz Evropske unije, ne znam, neki. Tako da, bilo je žirije, valjda, bilo njih desetak i tako bili su iz 11 zemalja. Važno je da su oni iz Mense, to je organizacija koja je vršila. Jedan, da, jedni su bili iz Mense, na primjer, drugi su iz nekog časopisa za igre, tako da, verovatno, dečije neke. Pa bilo je neki naši akademski slikari, tako, šaren oliko bih. Ovo jeste deo testa, za recimo test inteligencije. Da li su vam nešto posebno rekli ovi ljudi što su bili iz Mense? Pa nije, samo sam čestitali u prilike. Slikali smo se i, ne znam, zahvalili su nam se na učešću i, ne znam, razmišljeni sledeće godine. Ako su videli mi se kako su nas primili i ugostili, tako da... Dobro, bila je to prilika da upoznaš uglavnom svoje vršnjake iz različitih država, kakav je to susret bio? Pa dobro, lepo je bilo samo kratko, mi smo tu bili nekoliko sati, ta ceremonija je u stvari trajala možda sat i po, tako da nismo imali neku priliku ovako sad da popričamo sam kasnije na ručku, ali dobro. Svi su mi se činili ovako fair i dobro, bilo je... I oni koji nisu dobili neku nagradu bili su srećni, mislim, samim tim što su ušli u finale, koji ja što sam bio. Stvarno, nisam ni očekivao ništa više. Zato što za ovo nema neke posebne pripreme, vi ste saznali, pozvali se s koje je zainteresovan i to na licu mesta se dešava. Pa da, mi smo čak i mislili ovo devojčice što je išla sa mnom, mi smo nešto pripremali tamo na putu do šta ćemo da pravimo i ono na kraju ispalo, samo su nam pročitali rezultate otprilike. Mi te glasove sabrali. Rekao si da i dogodini ćeš možda takmičenje, će ponovo biti organizovano, to znamo od organizatora. Da, verovatno hoću, zato što su, valjda će promeniti, sad smo pravili oblike, a sledeće godine će možda biti takmičenje, tako i jedan na jedan, kao domine slaganje. Naprimer, podelit će ove osmoglove, onda ćemo igrati boj na boji, ko pobedi, možda će tako biti, to mi se čini zanimljivo isto, pa eto, da probam i to. Ima mnogo opcije, to mi se sviđa. Igranje. Da, Doris samo će drugačije biti pravila, nećemo praviti kao što smo ove godine radili, nego ćemo, na primjer, slagati neke zadane oblike u što bržem vremenu i onda će se to vreme, na primjer, meriti. Tako da ima više opcija, tako može će to biti iduću godinu, može i ne. Vi kad ste se pripremali za ovo svojevrsno takmičenje, imali ste neke drugačije oblike, imali ste u prostoru treću dimenziju ovde, ovo više podsjeća stvarno na tablu i slaganje, kako ste mi oni pričali, je li to bilo nešto drugačije? Ovo je samo postavlja koju smo dobili, ne, isto je ovo, samo što su drugačije boje, bile su plava, crvena i bela, mislim, a isto je ovaj, nije, mi sad ovo slažemo na stolu, ne slažemo sad na tabli, tako da... A to je bilo isto, a ti si podsjeti da sam složio... Ovo je delfin, što si još složio? Da, pa tamo sam vidio da i škorpion je još izložen, to sam vidio. Ovi ostali nisu, to su neki kentaura, sam jelku i još ne mogu da setim šta, ali znam da sam još jedno. Ne mogu da setim. A da li je po tvojoj oceni ovaj delfin najbolji? Pa iskreno nije, ovaj kentaur i ovaj škorpion su mi svi još sviđali, ali dobro. Oni su odlučili da je to najbolje, ja se ne bunim sad. Kao učenik gimnazije imaš široko polje i mnogo opcija šta ćeš posle gimnazije. Prema ome šta ovde sada radiš, dobro ti ide logika i matematika, logička matematika, da li je to nešto u opciji? Pa ne znam, to mi je možda ako strast, hobi, ali ne znam da li ću se time nastati baviti, verovatno to što sam prošli put rekao, medicina ili tako neke prirode nauke, ne znam.
Ovo mi se sviđa, a kao hobi i razvijanje kreativnosti, mislim, kreativnost treba u svakom poslu, tako da to je samo jedna od vidova koje mogu da se nastavim baviti, ali... Da. Osim gimnazije, da li i ovoga kao zanimljivog interesovanja, da li imaš još neke interesovanja, da li se baviš još nečim, da li ti škola ostavlja vremen i da li ti imaš interesovanje za još nešto? Sem malo bavim sportom, to volim da crtam, tata mi je u stvari slikar, tako da volim to, ne znam, volim filmove, muziku, oblike, sve što volim mladim. Hvala ti za ovu priliku, želim ti mnogo uspeha i na sledećem takmičenju i uopšte u gimnaziji i u svemu što izabereš. Hvala ti. Hvala vama.